Sibirski sokol je sleteo u Novi Sad. Sa nama je bio multitalentovani Dragan Sokolov, fudbaler, inženjer mašinstva, pesnik, pisac, pevač i pre svega dobar čovek. Pričamo o njegovoj petoj knjizi koja je izuzetno popularna u Rusiji. Zove se Kapiten i govori o košarkašu Nikoli Lepojeviću. Pitali smo Dragana u čemu je tajna njegovog uspeha. Tajna je verovatno u tome da se radi o prijateljstvu, o sportu, o motivaciji, o želji da se pobedi kriza, da se izađe kao pobednik iz bilo koje teške situacije, da se nikad ne odustaje, da se veruje u svoj kvalitet, da se vole i poštuju svoji roditelji, prijatelji, treneri i takav jedan pristup, znači on je valjda blizak ruskom narodu. Osetili su tu neku balkansku dušu koju sam ja naravno unuo u svoju petu knjigu koja se zove Kapiten, ali su naravno razumeli tek nakon toga, nakon što smo je preveli na ruski jezik. I tu moram da istaknem veliku zaslugu i pomoć Larise Kamenšikove, moje prijateljice, to je predivna jedna pesnikinja ruska, koja je između ostalog i rukovodilac Narodnog literarnog udruženja Parus i Zanape, i ona je zapravo insistirala da napravimo prevod. I ona je, znači ja sam napravio prevod, uradio sam prevod knjige, ali ona neke nijanse malo, kako se to kaže, ispeglala i to je postalo blisko ruskom čitaocu. Predgovor je napisao Anatolij Simonov, takođe sjajan ruski pisac, i on je takođe osetio i razumeo tu balkansku dušu i tu slovensku dušu, i ona to zajedno povezuje te neke niti i napravio jednu lepu priču koja je zaista dopala se Rusima. Imam utisak da se više dopala Rusima nego Srbima. Tu ide jedna paralelna priča ne o košarkaškoj karijeri, ide jedna paralelna priča o fudbalskoj karijeri koja nije realizovana. Jer ja sam takođe bio kapiten, ali sam kroz njegove pobede, kroz njegov trijumf kao kapitena, to doživio kao i svoj onako trijumf, i mislim da su to ljudi prepoznali, da im se to dopalo. Šta je plan za budućnost u vezi knjige Kapiten? Trenutno radimo na scenariju. Radimo na scenariju, u priču su uključili interesantni i ljudi koji su profesionalci. Mihail Krupin, ja sam njega upoznao u Moskvi na prezentaciji. Čovjek je prišao posle prezentacije, ja sam ga pitao šta da napišem u knjizi, on kaže napišite jednostavno da čoveku koji mašta o tome da snimi film po vašoj knjizi. I to je bilo onako sjajan uvod u poznanstvo i prijateljstvo, i radimo sa njim na scenariju. Pored njega radi Sergej Galičenko, znači saradnik na scenariju, koji je takođe poznati pisac i pesnik, i on je vlasnik izdavačke kuće Rosa, koja je objavila knjigu na ruskom. Mihail Krupin je i pisac, i scenarista, i reditelj, i vlasnik je kino kuće koja se zove Država. I znači čovjek zna taj svet filmski, zna u prste, kako to mi volimo da kažemo. Ja sam tu malo stranac, ne znam taj svet dobro, to mi je onako prvo jedno iskustvo, ali sam uveren da ćemo doći do nekog finalnog rezultata, da ćemo jednog dana vidjeti jednu lepu priču na filmskom platnu. Ispraćemo našeg dragog gosta sa željom da i dalje leti širom plavog neba i pronalazi svoje nove inspiracije, oštrim umom i okom sibirskog sokola.